Vi koji zovete često oglase, sigurno vam se jave ljudi različitog raspoloženja. Neki su vedri, neki su veseli, a neki su jako, znate, živčani. Nemam ja vremena sa vama razgovarati. Ja nisam sa ovog planeta. Poklanjaju se tanka drva. Halo? Dobar dan. Recite. Pri telefonu je Tihomir. Tihomir, da, vezano za šta? Za drva. Za koji te dva? Vaša, ova tanka. Koga? Za vaša, ova tanka. Za tanka drva, aha. Da. Vi ste mislili na, Okay. na D2? Da, to je raspoloživo. Nego, znate šta, ja sam sad baš u velikoj gužvi. Vas mogu zvati za, recimo, sat vremena. Nemojte biti u gužvi, sigurno je okolo virus. Znate šta, nemojmo se zezati, ja stvarno nemam vremena. Zvaću vas za sat vremena, eto, je okej. Sigurno za sat ili da će to biti kasnije? Pa čujte, nemojte me loviti za riječ, ima u poslu sam, evo kad to završim, da li će biti sad vremena, ta drvac tamo Gospođo, recite, da. Sve u redu, ali mogu vam samo jednu stvar reći. Morate biti opuštenija, sve prolazi. Znate šta, nemojte uopće, znate šta, ovako, ja sam na jednoj drugoj planeti. Vaš način razgovora me jednostavno, nije moj tip razgovora. Evo, kad vam nešto kažem, želim da neko to primi, onako kako kažem, a ne da nešto muljam. Nisam na onoj planeti istočnoj, da budemo iskreni. Eto, ono što sam rekla, zvaću vas, da li za sat vremena, zvaću vas kasnije, eto, tako će biti najbolje. Ta drva su raspoloživa, zvaću vas kad stignem, evo, može tako. A ako se slučajno ja ne javim? Ako se ne javite, to je sad, evo, to je to što me sad vi zafrkavate tu jer ne... Doviđenja, čujemo se poslije. Kako ću ja znati da ste baš to vi ako se ne javim, da je to vaš broj? Gospodine, nemojte se zafrkavati, nemam ja vremena za takva pitanja, takve odgovore, oprostite, bog. Tužno. Svijet ide u 3 već je otišao i teško da će se vratiti. Ispričavam se na prostoti.